podrške ostalih zadrugara i očigledno da je jedan od miljenika. Jeste, Ivana, i zašto je meni posebno drago kada vidim da superfinalista ovako sa osmehom i pun pozitivne energije napušta zadrugu i završava učešće u superfinalnoj noći pete sezone zadruge. To je onda pokazatelj da su ispunili svoje očekivanja, svoje snove i da izlaze odavde sa osmehom. I mi čekamo sledeće zadrugara. Tako je, do tada glasajte, glasajte. Idu kod Milana. I videli ste, Zola je zadrugar koji je napustio zadrugu. Naredni presek biće u 23.50, dakle za nešto više od 6 minuta naredni presek, pa vidjet ćemo ko će to napustiti zadrugu. Sledeći, vi glasajte za vaše favorite i ne dozvolite da izađu pre nego što vi smatrate da treba. Grujo, si li očekivao da će naredni izaći Zola, što me tako gledaš? Pa on i ja smo očekivali tu negde da ćemo biti. Jeste li se sada susirao sa Mimom ponovo? Ne, bio sam do toalete, ja kakve, nemam veze s njom. Kako ti deluje kada je sada ovako pogledaš? Evo, ona sada nije u studiju. Kao i uvek, s oproštenjem, ne znam koliko je sati, ali kurčevito. Aha, šta to znači? Pa nadmeno. Kako to može da se protumači? Nadmeno, ono njeno i to je to. Jel ti smeta što si ispao, pa rekla sam malo pre, kao neko ko je, neko ko nju proganja, posle toliko meseci veze i tolike... Naravno da, dušice, kad se daš nekom 100% i kad taj neko od tebe pravi to što pravi, što je pričala psihopata i ostalo te budalaštine, naravno da ti nije prijatno. Pogotovo kad vidiš da taj neko namerno to pravi od tebe, bilo je x situacije, sad teo sam da ponavljam, ali ne vredi da se sad nešto vraćam na te situacije. Gledalci su sve videli x situacije gde ona meni da povoda, gde mi kaže ovo ili ono i onda kad ja dođem kod nje, onda ispada, ej, ajde, skloni se, i onda ja tu ispadam donji, odnosno da se ne ponavljam opet s takvim izrazima. I evo stiže Zola, vidjet ćemo sada i automobil, upravo stiže kod Milana Miloševića, nakon toga pridružit će nam se ovde u studiju. Milane, izvoli. Tako je, Brad Pitt, gabarit, tako kažu. Zola, 14. mesto, čestitam, samo se okreni ovako da možemo malo da popričamo. Jesi očekivao da možeš da uđeš u superfinale? Iskreno, Milanče, imao sam potajnu želju da se pojavim u superfinalu, bojao sam se da neću, a u dubinu... Ljubim duše sam očekivao. Jesi ikada u životu stavio mašnicu na košulju? Pa iskreno, nikad. Osjećam se kao da kopam... Šta je ova zadruga od vas napravila? Gospodu, gospodu. Znaš kako, osjećam se kao da sam u nekom rovu i kao da nešto kopam, ovo, ono. Ali dobro, nije ni loše da i ja... Ja ću samo pozvati mama Bosu da dođe na sekund ovamo. Samo da vas pitam, pošto on je neodlučan. Nevena, Miljana, Deniz ili Viktorija ili Irma? Nevena. A zašto ne ove ostale? Pa zato što mi se Nevena najviše sviđa, pa na ostale i nisam obraćala pažnje. Aha. Hoćeš poslušati majku? Pa, s obzirom na ovu situaciju, neću. Svi kažu da ćeš biti s Miljanom već sledeće nedelje. Mogu da kažu što god hoće. Ne zanima me niko od tih osoba, sve su mrtve za mene. Idem neki svoj život da nastavim dalje i neke svoje prioritete u životu želim da ostvarim, tako da mi je sve to nebitno u životu. Idemo dalje, pravimo nove pobjede i to je to. Dušica Kovrić ima za tebe odlična pitanja i ostali zadrugari. Ja ti čestitam još jednom, ispoziraj sekund medijima, pa... Očekujemo te u studiju. Lazar Čoli, Zola, 14. mesto. Tu je i mama Bosa, mlađa od njega. Tu je i Sale Beše, kako? Sale. Zola, molim te, kreni ka studiju. Dušica Jakovljević te čeka ovog trenutka. Izvoli. Lazar Čolić, Čola, Zola, Čola, šta god da je.